dobro, pomozi mi pivo. E sram te bilo. Sram te bilo. Bako, ja ću da vam pomogu. Jer ovdje živite, bako, ovdje nas. Baš ja. Koliko te dugo nisam vidjela. Mila moja, ja tebe odavno nisam vidjela, ali si mi malo omršala. Pa nisam. A sad ću baka da te malo uboji, idem da nešto pripremim u špajzu, a ti sedi i uči. Baš. Mwah.
A šta misliš da mi ipak pozovemo stilistu? Dušo, Sale radi Fashion Week u Milanu. Tatice? Molim, koliko ti treba? Pa ne znam. Hvala! Pa i nije tako loš. Pa može da prođe. Pa naš. Pare su ti iza. Ko je napisao Hamleta? Šekspir. To je verovatno njegovo najpopularnije delo. Sudeći po broju izvođenja u Kraljevskom pozorištu, on je na vrhu liste. Još od 1879. godine. Šta je katarza? Hajde. Katarza, to je ritualno pročišćenje od neke nečistote. Naprimer, još su Platon i Aristotel imali različita mišljenja o shvatanju ovog pojma. Ja rekao pre tvoju kartu, Trif. Izbacio sam ih napolje odmah. Viš koliko je smrdeo jedno, tako ove iza. Šta je blento? Nisi se kupao, a? Sad bi te razbio. Da ne smrdiš. Okupaj se. Ja stvarno ne znam šta da radim s ovim malim iz svog odeljenja. Si ti videla na što on liči? Uopšte se ne uklapa u razred. A znaš šta je juče uradio? Potukao se s Markom. Znaš šta Marko liči? Skroz mu usta izradavljena. To je katastrofa više. Jedva čekam danas da mu dođu roditelji. Ne znam gde bih se ja zezala s njim. U stvari vas zvala da pohvalim vašeg sina. On je divno dete, on je u stvari najbolji u ovom odeljenju. Sam je, a što je sladak, kako ga oblačite, onako ko bombona je, ma presladak je. U srce, maminu. Zamislite što se juče desilo, on je Marko Baraba jedna, loš je đak i već je sređeno, on leti iz škole. On kao nešto hteo da ga premlati, nešto kao pravio se važan.
a vaš sin neustrašivo i hrabro se suprotstavio, napravio je potpunu predstavu. Ja sam oduševljena, on je i talentovan i pametan i načitan, znate koliko knjiga čita. Ja sam zaista oduševljena, najbolji u odeljenju. Možda je ovo šansa da se malo bolje upoznamo. Džabeka neće da leti. Od papira je. Šta si očekivao? Ej, ti. Jel možeš da mi pozemiš jednu tu kutiju? Što? Pa potrebni su mi. A znači ti si ta koja je ukrala papire za štampač? Pa... A, pa ne može. Ne može. E, ukrala sad. Nisam baš ukrala. Može se kaže pozajmila, na primjer. Pozajmila sam papire. Može sad da mi pozemiš jedan. Ma, ajde mogu. Ajde mogu, samo mi pomozi da otvorim. Znaš, kad god neko napravi neku štetu u ovoj školi, uvek ja budem kriv. Tako da bih te zamolio da me obavesti sledeći put kad želiš nešto da pozajmiš. E, ja samo papire kradem. E, izvini, ako nije tajna, zbog čega to radiš? Kako zbog čega? Zbog origamija. Ja pravim svašta od papira. Dinosauruse, labudove, ma sve živo, nemaš pojma što može da se napravi od papira. E, ali mogu ti labudovi dinosaurusi svojevoljno da se kreću? Pa mogu i da se kreću i da jedu i da spavaju. Evo, na primjer, ja sam imala situaciju. Dinosaurusi su se pobili sa labudovima. Jedno su dinosaurusi zvali bube. I nastala je opšta frka, jedva sam ih smirila. Ali dobro, mladi su oni još. E, pa to vidiš. Imao sam ja problem sa mojim avionom, znaš. Imao je problem sa stomakom sinoć i cele noći je visio na vece šolji. Katastrofa! Mene je uvek zanimalo, iz čega oni to konkretno izbacuju? E. Pa ja mislim da su to oni mali, jao, kako se zovu oni što izbacuju koze, ono... Brabanci? Jao, Bože! Bože, Petra. E, nego kažem ti, avion mi se razboleo i moju temperaturu. Danas nije mogu da leti i obrukao me pred nekim ljudima. Pa, pazi, ja sam doktor za bolesne avione. Pokaži mi gde je i izlečit ću ga.
Evo aviončića. Evo ga, izlečen je. I šta, on sad kao može da leti? Pa da, zar ne vidiš? Vi ste oboje ludi. Samo mu malo pomogneš i on leti. Lja! Me loves all of you. Love your curves and all your edges. All your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when